Paco, Nuki i Lola. Pakov odjek. O, dobar dan, tu ste. Sada, Jack, ideš na spavanje. Na spavanje? Probudit ću te za užinu. Za užinu? Zašto ponavljaš sve što kažem? To je igra odjeka i vrlo se lako igra. Lako igra. Evo, Nuki je već shvatio. Ponavljamo kraj rečenice. Hoću ja da se igram odjeka. Odjeka? Očekaj, nisam još počela. Počela. Nije smešno. Nemoj to da radiš, molim te. Molim te. Prestani da ponavljaš sve što ti kažem. Pako, nemoj da nerviraš Lolu. Ako hoćeš da si igraš odjeka, znam gde ima jedan pravi. Pravi? Pođite za mnom. Oj, dobro. Ovdje je. Ima li ljudi u pećini? Ne, to odjek ponavlja ono što kažemo. Kao papagaj. Da. Kada glasno govoriš u praznoj prostoriji, glas se odbija o zid kao lopta i to je odjek. Super. Šta bismo mogli da kažemo? Hej! Hej! Tra-la-la! Lola! Pako! Kao da ima puno paka u pećini. Tačno, bilo bi lepo vidjeti sve pakoje. Odjek ništa nije odgovorio, ali evo ih pakoji. Jao, ko je sada pravi pako? Pa ja. Jao, znate li koji je pravi? Ostali nisu živahni kao ja. Kao ja. Šta mislite, koji je? Pravi pako je onaj koji govori prvi. Hej, pa kuda idu? Moramo da ih uhvatimo, inače će biti 4 paka. Zapravo postoji samo jedan, a to sam ja. Gde li su otišli? Jeste li videli nešto? Eno ga jedan tamo. Psst, pratite me. Treba da se vratiš. Lola, odvedi ga u pećinu, a mi ćemo potražiti ostale pakoje. Pakoje. Potrebna nam je vaša pomoć. Šta ste rekli? A, tamo! Vidite li posljednjeg? Stvarno? A, tamo među stenama, naravno, hvala vam. Budite dobri i vratite se kući. Hajde. Pronašli smo odjeke. Stvarno ste nam mnogo pomogli. Taman ćemo se vratiti na vreme za Jackovu užinu. Čim se probudi, jako je gladan. Pre
Prevod Ana Vujnović. Tekst interpretirali Aleksandra Cucić, Ivana Popović i Bojan Lazarov. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Studio Prizor. Prava i distribucija Dima Vision.